Doktorka Kisić smatra da je situacija u zemlji trenutno pod kontrolom te da se novi slučajevi sporadičnog karaktera. Zamjenica direktora Instituta za javno zdravlje Srbije doktorka Darija Kisić-Tepavčević izjavila je danas da neće biti sankcija za one koji se ne vrate s odmora iz okolnih zemalja u Srbiju do petka, već da je reč o upozorenju za njihovo dobro kako bi se pratilo njihovo zdravstveno stanje i ne bi li došlo do drastičnog skoka broja zaraženih. Kažnjavanje nije cilj, cilj nadzora je da se prate i zdrave osobe koje mogu biti prenosioci i da se skrene pažnje građanima koji se vraćaju, na koje simptome da obrate pažnju i kome da se jave kako bi se brzo sprovelo lečenje, rekla je doktorka Kisić. Također rekla da su svakako okupljanje i svaka proslava faktori rizika. I boravak u nekom našem turističkom mestu jeste faktor rizika, ne samo van granica Srbije, ali kada smo sagledali u prethodne dve nedelje kakav je bio rizik, 20 puta je veća verovatnoća zaraze u nekoj iz okolnih zemalja, rekla je ona. Kisić-Tepavčević je kazala da je poslata jasna poruka građanima Srbije koliko je rizik veći u okolnim zemljama, te da su zato apelovali da se građani vrate. Ona je rekla da krizni štab ima i obavezu i dužnost da građanima ukaže na rizike pod kojima se nalaze. Dodala je da je iskakanje u broju zaraženih prethodnih dana uobičajeno kada je u pitanju epidemijski tok. Dan kada smo imali više od 100 novo zaraženih je dan kada je virus otkriven u Sremčici u domu za decu i mlade ometene u razvoju, navela je doktorka Darija. Istakla da je važno da nemamo nijedno novo žarište, da je reč o pojedinačnim slučajevima, ali da se, ako jedan dan imamo 100, a drugi dan 20 novo zaraženih, ne može reći da je situacija 5 puta bolja. Navela je da je intenzivan nadzor nad decom školskog uzrasta i da se pokazalo da je funkcionisanje nastave uspešno. Imamo rješenje za svaki potencijalni scenarij u koji može da se dogodi, rekla Kisić-Tepavčević i dodala da je bilo sporadičnih slučajeva oboljevanja. Govoreći o školi 20. oktobar, ona je kazala da je bila reč o lokalnoj transmisiji i da je zato celo odeljenje u izolaciji. Istakla je da nam sledi period respiratornih infekcija i sezonska vakcinacija od oktobra. Govoreći o vakcini za koronavirus, Kisić je kazala da je ceo svet željno iščekuje i da zemlja porekla nije bitan faktor, već da je ona bezbedna. Istakla je da taj posao nije jednostavan i da se sprovodi fazno.